Demonstriramo dodavanje artikla u vašu e-POS kasu. Upalite aparat, uđite na e-POS aplikaciju, potom uđite u glavni meni. U glavnom meniju izaberite opciju katalog. Po izboru kataloga na plus ćemo dodati novi artikal. Taj novi artikal koji sada dolazimo ne pripada niti jednom jedinom katalogu. Formirat ćemo novi folder ili fascikl u kome će biti spremljen novi dodani artikal. Unosimo šifru proizvoda. Šifra proizvoda je jedinstvena i ne može da se posle naknadno promeni niti da se obriše. Unosimo naziv proizvoda, u ovom slučaju unećemo ime cveta ruža. Uzela sam aparat u ruke kao na telefonu da vam bude lakše da se kuca, možete da ga držite kako vam odgovara. Posle naziva unosimo opciju GTIN. GTIN predstavlja bar kod vašeg proizvoda. Možete ga uneti ručno, takođe možete da ga skenirate. Ova opcija nije obavezna i može naknadno da se doda. Biramo jedinicu mere. U pitanju je komandni artikal ili na meru. Ovo kao opcija može naknadno da se doda i predefiniše, na primjer, ukoliko vam je neophodno da jedinica mere bude naplata na 1 sat. U našem slučaju izabrat ćemo komandni artikal, predefinisanu opciju komad. Potom, sledeća opcija jeste cena. Unosimo cenu artikla koja iznosi 150 dinara i 50 para. Putanja će nam predstavljati novi folder, to je novu fasciklu u kojoj ćemo dodati našu ružu, a to je cveće. Sledeća opcija za dodavanje koja je obavezna jeste porezna oznaka. U skladu sa vašom delatnošću i ukoliko ste u sistemu PDV-a, unećete oznaku za poresku oznaku. Ukoliko niste u sistemu PDV-a, opciju treba da izaberete A. Potom pritisnemo zapamti i vidjet ćete da se stvorio folder, to je fascikla cveće. U toj fascikli se nalazi proizvod ruža. Ukoliko želite da dodate novi artikal koji se nalazi u katalogu cveće, sa dodirom na plus dodat ćete novi artikal. Ako želite artikal da dodate koji ide u drugi folder, možete da birate. Takođe možete da izaberete potpuno novi nekategorisani artikal kao na celom ovom prethodnom videu.